Uglavnom ti tri moji, prije nego što krenemo sa samom Minecraft epizodom, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiši hashtag jesam i nekom od vas, ma šta nekom svima, ću ostaviti srce na komentaru, a sad idemo u Minecraft epizodu. Tine, pa šta li je? Dobro, je prestalo je padat juče. Koliko je padala kisa, čače? Jesi naspavao ti meni? Pa jesam, brate. Ovaj krevet, brate, od kad si mi sklonio ovaj drugi non stop upadao u rupu, iskrivio sam se ko Kozma da ishodjeda od 4 zrna. Ozmi, ma de, a zamisli mene, ja svaki put kad se budim lupim u ovo tu gore, razumiš glavom? Pa što ne okreneš glavu na drugu stranu? Pa ne mogu, a mora bi jastuk mijenjati. Ili krevet okrenut, ha? Šta kažeš? Morali bi to popraviti. Ma ja. Ti tri moji, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja sa T-Rexom. Tine, međe da oprosti, slučajno sam stisnu, znači nemoj se ljuti. Uglavnom nije bilo preživljavanja dugo zato što smo ja i T-Rex se radili na farmi, a vidjet ćete sve, pokazat ćemo vam. Ništa, sad očekujte svaki dan epizodu kod T-Rexa u 10 sati ujutru, kod mene u 9 sati. Subscribe-ajte se kod T-Rexa, ko slučajno nije, mislim ono. Kaj njim reci da se subscribe-uje kod tebe, ajde, šta bi ti rekao? Ljudi, još malo da 100.000 subscribera. Reci, zašto da se subscribe-uju? Ajde, samo zbog 100.000 ili zašto? Zašto? Ajde, reci. Ne, pa da bude još više Minecrafta, da bude svega. Tak da lajkujte video, štitri moji. Tine, slušaj, jel ti znaš gdje smo mi stali u prošloj epizodi? Znam gdje smo stali u prošloj epizodi. Ma ne znaš, sad ću te ja podsjetit. Slušaj, sad se tu... Sad ću te ja podsjetit. Duh nam je raznio kuću. To će nije kuću, crkvu nam je raznio duh. Evo, morat ćemo ići. Au! Au! Šta je to puklo? Au! Buras! Aaaa, rupe! Au! Buras! Ja ću ovo sve sakupit. Ostavio nam je neke tajne koordinate. Ukrini se. Evo. Ajoj, nije važna, Tine, opet. Ovo je napravljeno. Pa ko je ovo? Tine, da nisi ti to radio. Brate, nisam toliko retardiran, znaš ti koliko nam je trebalo da napravimo. Čekaj. Ma šta je ovo? Vidi gumbova. Nemoj sam ništa tiska, Tine. Vidi koliko ih je. Ne, ja neću, ja izlazim s ovog preživljavanja, ovo više neću. Svašta se nešto izdešavalo, štitri moj. Ali danas, ja i Tim smo sakupili hrabrosti i odlučili smo ići na te koordinate. Al prije nek što krenemo na te koordinate, Tine, moramo čekati Instagram. Čekaj. Ajde, požuri, požuri. Moramo pozdraviti ljude koji su se zapratili na Instagramu. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Hvala lijepo. A kako si ušao preko te? Joj, međa jedan! Štitri moji, sad ćemo označiti trojicu vas koji su zapratile mene i T-Rexa na Instagramu i dobit će pozdrav. Ako i vi želite, zapratite T-Rexa i mene na Instagramu. To su trojice koje su zapratili T-Rexa i mene na Instagramu. Znači, Brankić, Meglenov i Jurić 8, Nađa Vranjevac 07. Veliki pozdrav vas i hvala vam puno od srca što da zapratite na Instagramu. Tine, ja idem ekipi pokazati da smo mi napravili sve, a ti pripremi meso i... Samo da si lijepo završio i crkvu, nemoj mi to baš... Pokazat ću, pa prvo idem u crkve, crkva je najbitnija, crkva je najbitnija, tak da ću njim pokazat. A ti među dijan pripremi nam sve stvari, rećemo u tu avanturu. Da saznamo šta nam je to duh ostavio, štitelji moji, znači, užasne stvari su se počele dešavati na našem ostrvu, točnije na našem preživljavanju. Kao što možete vidjeti, kad se je su tu crkvu popravio, mislim nisam ja sam, T-Rex mi je pomogao, znači gradili smo ovo zajedničkim rukama, znači nije spr... Nije isto kak je bilo, jer se ne sjećam kako je bilo, ja mislim da je ovako otprilike bilo. Tako da smo to postavili, također izvana. Znate da je krovište nam ošlo, i to nam isto eksplodiralo. Bila je ogromna rupa, ako se sjećate. Pa da, sve je bilo. I sve sam ovo popravio, vidite ovdje smo zeznali, ovdje fali jedan prozor, ali nismo stavili jedan blok, zašto nismo imali jedan prozor. Tako da, eto. Postavili smo malo više torčeva, jer ste nam rekli u videima da postavljamo što više torčeva, što više da osvjetlimo područje gdje se nalazimo, tako da
nam zombi i toliko ne dolaze, tako da smo puno točeva i postavili. Da, ovo je Tinex ovoga. Šta je ovo Tinex? Hotel tvoj? Koji? A ovo je restoran. Ovaj restoran. Hvala nam hotel. Ne vidio sam ne vratio svijeca, molim te, Frajko je znači na WC-u po cijeli mogući dan. Frajko, jel to ovaj ljevi? Jel to ovaj ljevi? Dobar dan, dobar dan. Šta? Gdje Frajko? Još na WC-u. Tine, ovaj ti na WC-u još uvijek. Alo, jes, ja gledam, a smrdi mi, brate, hoću ispovraćat se. Šta je bilo? Ti vidio šta je krava, tamo, mati. Jao, opet ćemo ih morat ubijat. Ništa, kolji, sve kolji. Nemoj ih sad klađi. Ništa, djece, a neću sad, ali. Jao, pa ja ih hranim svaki dan, znači svaki dan se ih hranio, štitri moji. Prvo ćemo riješit ovaj krompir, šnitri moj. Valjda će Tin pripremit sve stvari. Tine! Ma molim, ma molim, ma šta je? Alo, nećete pripremit tu hranu da možemo krenut. Petem, bola, pa ne mogu, joj. Nemoj me žicira, bola. Ko te žicira? Znači, nemoj ti meni vikat i govorit. Evo ja, znači, ovo riješavam. U standardu, znate i sami, kad si najbolji farmer, nema boljeg. Juj, vidi me, vidi me, vidi me. Sljedeća plantaža nam je Sugar King. Opa. Dobro, to moramo pazit. Sugar cane mi je najgori, zato što moram pazit da stabljiku od koje raste sve to ne uništim. Jer onda moram ponovo sadit, vidi kuda. Kace, dođi brzo, dođi brzo, požur. To je među, devo, idem, idu dođi. A evo, silazim, evo me. Gdje si? Ajde, bolan. Pa gdje si? U kući, je, dobro. Šta gori? Čekaj, krumpirao ove. Šta je bilo? A budalo jedna, ja tamo rješavam ono. Zadavit ću te, čovječe. Budala, jeste budala ovaj Tin. Želio sam u to reći. Jo, mislio nešto se desilo, čovječe. Reko, nije valjda nešto. Budalo je na moment govorit ovo. Trebamo postaviti neki sistem da nam to brže ide. Da se brže penjemo gore. Ono moramo, idemo dolje. Opa, kakav sistem. Opa, koji lift. Evo me, Tine, znači da ostavim stvari. Vidje ovo, buras, vidi ovdje saskakao ono. A, hajde, skoč. Opa, dobro, ja slomio srca pola. Dobro, nema vez. Ja sam srce slomio do dna. Ovo, Tine, nemoj to raditi. Živim, ponijela me pjesma jedna stara. Dobro, ovdje ćemo postaviti sve. Tine, znači, ja nemam ništa kod sebe. Viš, neko me fakat pogodio sa strijelom. I to me pogodio. Pa ne znam odakle mi strijela u inventoriju. Da su nju negdje pokopio. Nemam pojma. Da vidim, peće se ovo dobro. Okay. Imam drveta, imam 45 stekova, imam krompira kojeg moramo ispeći. Dobro. Tako da, bukvalno imamo sve. Hvala. A šta misliš da prespavamo pa doma krenemo? A prespavat ćemo, čekaj sekundicu. A mi daj vremena. Čak ovdje su daj me, aha, ovo su hlače ove. Jedan. Dobro. Šta nam je potrebno, šta sam rekao, treba mi... Ne treba mi ništa. Tu je to, Boras, tu je to. Hranu samo trebam. Aj, hrana će se tamo nispeći. Imam, evo ti, brate, imam hrane. Stavio sam da se pečam da bi limon. Ajmo gore, požur, molim. Idem ja, evo, čekaj, među dejan, jer ti trebam. I vidite prasce tu su, ali nešto se ne množeš, niteri moj, ne znam šta se dešava sa njima. Ha, neće da se množe. Jo, ova vrata i ovaj sistem mrzim. Mrzim ova vrata, moram promijeniti. Šta će mi bavit? Neće, dobro. Dobro je, međe djedan. Ovo je igra Brawl Starsa, dok... Aj, nospi se, bora, tu s cao gusu, man. Aj, poljub me u gusu, poljub me u gusu. Ja sam lego spavat, čut međe djedan. Aj, spavaj. Ovo se naspavao, znači bože me sačuvaj, znači baš lijepo bilo spavat. Znači nikad bolje nisam spavao od kad je mirno šniterim, od kad nema tog duha. To će nije... Bukvalno, ja sam se preporodio, buras. Da, od kad nam je samo ostavio te koordinate i nema ga... Ne znam što se desilo sa njime, ali Bog, hvala što ga nema. Ali dobro. E, pa kakve smo je sreće, ko zna šta nam je postavio. Tine, jesi ti spreman da mi krenemo, prijatelju moj? Znači, moramo, nahranili smo sve život. Šta? Nemoj mi te bagave, neke iron pikekse davat. Šta ću, čovječe? Dobre, evo, bar imam dva sad. Nego došti vam da mi ljudima pokažemo, evo ovdje još malo krompira što se ispeklo. Pa, gdje međe te sve uzimaš? Evo ti. Pa daj meni to, meni daj to. Ljudi moji, znači bukvalno, dok je kad se ovo radio, ja ne znam kako on je primijetio, ali duh nam je ostavio ovdje poruku.
Prati kosture, ima, ja mi za ovo koordinata, minus 119.119. Buraz? Ali dvije iste, buraz. Što ti meni međer da nisi rekao za to? Kako nisam, pa rekao sam ti, brate, još dok si gradio, vidi ovo. Ti rekao, ma vidio sam ja to. Ja to vidio? Pa ja to si mi rekao. Ne sjećam se, buraz, znači, ozbiljno ti kažem, ja se ne sjećam toga. Brate, ti mene sprdaš. Jesi to ti mene prejkaš sad ili šta je ovo? Nisam, majke mi, buraz, pa ajde. Ja ti rekao. Buraz, znači, glavu ću ti otkinuti, znači, nemoj se zezat sa mnom. Dosta mi ga je više, nečka, gleda. Idemo vidjeti šta je to, ali buraz, ako si stvarno neki prank smislio, znači glavo ću ti otkivati. Nisam, brate, pa ne bi te zezo oko ove stvari, zna. A ja, Nitre moj, znate i sami, ti nek sam mene hoće prankati, evo mi miro. Kostor je ispred nas. Kaki kostor, buraz? Vidiš li, brate? Au. Pa nemoguće da... Tine, ajde molim te, daj mi svoj mač. Ne dam ti svoj mač. Da potvrdiš da li si prankao ili nisi? Sad ćemo vidjet. Šta? Nema on ovaj. Šta nemam? Uprvi moj, ovo nije prank. A brate, ne zezam te, pa... Ovo je nešto... Raz. Evo još jedna, alo, evo još jedna. Dje? Au. Vidi lisica ispred tebe. Dobre, ja tebe pratim, ja ne znam, ja pratim... Šta mene pratiš, buraz? Pratim tebe i pazim iza leđa da mi neko ne dođe. Međa da ja, nemoj brinut. Opa, dobro, tu si. Dobro. Čekaj, brate, samo se ne izgubimo. Dobro. Okej. Čekaj. Stani, dođem. Dobro, dolazi. Pazim, ja iza imam lisice. Da nas te pojedu. Kak si došao? Aha, dobro. Tu sam. Čekaj, van ćemo. Čekaj. Dobro. Pazim ja. Vamo je to, vamo je. Dobro, ti prati. Ja te pratim, šuti, ja gledam iza da nam neko ne dođe. Ko zna, možda neko... Okreće, nemoj samo iza gledat, gledaj malo i lijeva, djesto, gledam. Gledam. Kostur još jedan. Ajoj, šta je to, čovječe? Evo ga. Dobro. Okej, nema nikog, Tine, dobro. Evo još vam. Buraz, ne jedna, nego dvije. Šta je ovo? Buraz, neko si s nama igra. Pa šta je ovo? Evo još jedna. Ma šta je, Tine? Evo i vam, evo još. Brate, šta ih je sad ovdje, gledaj ovo. Vidi još jedna ovdje. A zato nije bilo skeletona toliko oko naše kuće. Buraz, ovdje ih previše ima. Gdje? Dođi vamo. Jedna, dvije. Buraz, tu grobi neko skeletona. Buraz. Pazim ja iza Tine, znači pazim. Iza nam neka vrata. Nema nikoga. Što, kakva vrata, o čem ti pričam? Iza. Au. Buraz, a nije ovo... A nije ovo njegova baza? Ali čekaj, zašto bi on nama ostavio koordinate svoje baze? Pa vjerovatno očekuje da ćemo mu ovo sve uništit, buraz. Jel šta ono, ne kontam pa da nas opet proganja, da ima neki razlog da nas proganja. Kako se popet, čekaj, imam ja drva i neki ćemo stavit, evo stavit ćemo drva. A teme, ne ovo malo počne... Buraz, ja ne bi, idi ti prvi, ja ću čekat, ja čuvam stražu, mani. Ne može tako, brate. Što ne može, ja ću čuvat stražu, ostavi me na miru, znači ne ume... Čekaj, kaže, brate, ovo je 100% njegove evidencije, ja, brate, zni duh. Kak iz... Tine, ti ideš prvi, ja čuvam! Ja ništa tu razvaljivat neću, ja ću lijepo ko normalan čovjek da uđem kroz to. Mene to ne interesuje. Ja se napraviti ovaj jedan... Buraz, ja čuvam leđa, čuvam. Nema nikog, dobre. Okej, ovdje nema nikog, dobre. Aj sa mnom, buraz. Ma buraz, ne! Nemoj, molim te. Buraz, dođi vidi unutra. Šta je? Brate, ovo je krv dole, ili šta? Au. Brata, me zeca neko, dođi, ste. Au. Aj ti prvi. Ne! Dobre, nema veze. Ja sam vani, nemoj brinu, dobre. Čuvam ja stražu. Dobre. Čekaj, buraz, ovo je 100% njegovo. Ma šta je bilo? Među djeden šta... A što ima krvi? Da. Ali čekaj, ta krv je povezana s ovim. Ovo će trene. Tu je povezana s ovim. I nemoj diraj! Ne diraj to ništa! Ostavi to na miru! Ostavio sam. Ne diraj, ko zna šta je to? Au, Tine! Šta je ovo? Crni baneri! Ej, gle ovo, ima nešto iz ovoga! Šta ima, Tine? Šta je ovo, ček, ne mogu skontat šta je ovo. Au.
Au, tine, čekaj. Ja neću ništa dirat, ja izlazim van. Au. Neka, neka, brate, ne, ne, ne. Tine, ne možemo van izać. Au. Nemoj, brate, ništa razdalija, molim te, znači ništa ne diraj. Dobro, ne diram ništa, dobro. Dobro, ostavit ću sad tu na miru. Ovo izgleda isto kao neka zlatna strela. Ovaj ti, Tine. Pa nije dobro. Šta radiš to? Nije dobro. Ali ovo je sve povezano na ovo. Tine, nemoj dirat to. Ma nemoj. Tine, ne diraj. Ma, o, ne. Ne, Tine. Head out, been waiting for someone to get me help.